Za razliku od drugih evropskih država koje su novogodišnje proslave prilagodile uslovima pandemije, u Srbiji se slavilo kao da je sve u redu. U Beogradu je održano više masovnih koncerata na otvorenom, na kojima, uprkos najavama nadležnih, niko nije nosio masku. Što se tiče konkretnih dozvola koje ste rekli, ja vam sad ne znam da kažem odgovor na to i na šta konkretno mislite, ali ono sve što je organizovano i što je, biće odgovarajuće kontrole. Mere po običaju nisu poštovane ni u gradskom prevozu, koji je pred praznike bio čak i lošiji nego inače. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je dodatnu novčanu pomoć za roditelje s više dece, ali je najviše pažnje privuklo obećanje da će 1. februara svi mladi od 16. do 29. godine iz budžeta primiti po 100 evra. Predsednik je građanima uputio i zvaničnu čestitku. Spot je snimio i ministar odbrane Nebojša Stefanović. Novu godinu dočekujemo snažniji nego ikada, zahvaljujući podršci predsednika Aleksandra Vučića. Ponosna na svoju vojsku, snažniji i opremljeniji nego ikada, na svoju ekonomiju, na nove puteve i fabrike, Srbija grabi napred za budućnost svih svojih građana. Naročito kreativan bio je ministar policije Aleksandar Vulin, koji je novogodišnju noć proveo u helikopteru iznad Beograda. Prvog dana nove godine u ulici Otvorenog srca građanima je pokušao da čestita i predsednik Skupštine Ivica Dačić, ali se čestitka jedva čula od zvižduka. I da poželim srećnu novu godinu. 1. januar je dan kada ćemo imati, ja mislim, puno razloga da gledamo za našu budućnost. Ja vam želim da deca ne budu samo budućnost, nego i da budu sadašnjost. Svi smo mi nekada bili deca i voleli smo poklone. Želim vam sve najbolje, da svima bude bolje, ne sutra nego danas. Hvala. Još traje potraga za Matejem Perišom, mladićem iz Splita koji je nestao u Beogradu u noći između 30. i 31. decembra. U prazničnim danima i tokom novogodišnje noći zidovi Kalemegdana nastavili su da pucaju, a ni ploče na krovu tržnog centra Galerija nisu izgledale ništa bolje. Zadajte pitanje ako može. Hvala vam. Ove godine imali smo nekoliko pokušaja atentata na vas, a nemamo ni jednog osumnjičenog. Nudili ste nekoliko... Nismo imali ni jedan pokušaj atentata na vas. A vi u stvari došli na političku tribinu. Molim vas, izvolite. Hvala vam. A odmah je trebalo da mi kažete to. Ja uvek poštujem političke protivnike i politička tribina je dozvoljena. Izvolite. Idem iz početka. Ajde. Ove godine imali smo nekoliko pokušaja atentata na vas, a nemamo ni jednog osumnjičenog. Nudili ste se nekoliko puta za poligraf, ni jednom niste otišli. Ministra Stefanovića su vaši najbliži saradnici optužili da vas je prisluškivao, on je i dalje ministar odbrane. Ministar Mali i dalje vodi finansije, iako je potvrđeno da je plagirao doktorat. Milan Radojičić, potpredsednik Srpske liste i biznismen blizak vlasti Zvonko Veselinović, koji rade na autoputevima, na crnoj su listi Amerike. Pravosuđe pušta Šarića, Koluviju, Simonovića. Poslanici jednostranačke skupštine svakodnevno vređaju i targetiraju političke protivnike, novinare i umetnike. U Srbiji je vakcinisano tek nešto više od polovine stanovništva, a sa brojem mrtvih se manipuliše. Rukovodstvo EPS-a, koje ste vi postavili, dovelo je do energetskog kolapsa. Inflacija je već pojela najavljeni rast plate i penzija. I mnogo toga nisam navio. Pitanje, osjećate li se odgovornim za sve ovo? Hvala vam najviše.